veruj mi da je dobro. Kako si jedo ovo? Što ja moram praviti? Mina prva, ne, mina prva. A što ja pravim? Ja ne znam kako si jedo ovo. Zar nije bolje mina prva da vam pokažem? Bolje da ne znam kako se jede i da proba za to. Ajde, probaj da shvatiš kako... Sa desnom rukom ili sa levom? S kojom rukom bodem? Čekaj, kako da ovo odaljimo? Ne može to 0,5 dok snima, zašto je iPhone 11 Pro Max star 3 godine. Nema veze onda. Okej, znači uhvatiš ga sa tim velikim. Jel desnom rukom držim ovo? A levom Može, ovo? da. Ili je bitno? Nebitno je. Nebitno. Nebitno. Probaj. Testira puševe. Fuj, vrati, kako su gadni. Dobro. Uhvatiš ga, lepo. Ne tako. A lepo sam govatio. Stani. Može sam govatio. Da, tako da možeš da ubaciš to dugačko unutra. Dobro. I možeš bukvalno da ga Koju pohuješ. stranu ubacam? Pa ovu koja je... Tu. Dobro. Logično. Navodi ga i izvuci ga. Napolje mali. Evo i česak na ovo, more. Napolje. Što mi za oni nisu izvadili samo i da ja jedem? Pa, Nije čarno to, moraš ti da ga izvadiš. Gorko, umeš li ti to? A ovo sloniče Jusuf. Curi ljudi. Šta radiš? Te bralo, ovo ne može, nema ga. Da li mi prazno ovo? Ajde ja da probam. Mogu ja? hoćeš jedan. Ne može, hoću sad sam, sad pusti sad. Mora da stane. Loš sam govatio. Aj, uzmi drugog. Neću drugog ovog, sad sam se sam. Ja nemam snage ovo prije da kliknem, vidim. Iskreno, baš je lepo. Poručili smo neki fondu, to je kao... Aha, viš? I sad ću vam se im kad dođe. Ajde, ćeva. Evo, ti nisi baš najmisliji. Okej. Napravili su haos, a? Ti baš nisi najmisliji. Evo ga... Fondue. Oh, fondue, that's good. Dobar hleb, iskreno. Znači, Čemo snimiš? To je puš. Da. Ajde, uzmi moj telefon. Če sam je? A posle ću ja. A ne, hoću uspravno. Znači, uspomenu. Uspravno. Uspomenu, Čekaj kaj. da se... Sad. Ajde, spreman. Da. Koncentracija. Ajde, nije teško. Samo ga polako izvuci. Ti? Malo po malo. Ja samo ga izvučem i ga jedite. Mislim da uspevaš. Da ima action reakciju, kako je? Ko slima sam izvuku. To je to. Beži drug, pičko, eto, sad sam Šta treba to da pojedeš? Nije mi dobro, ma nema šanse. Nema šanse. Ajde, Ma puj. probaj, znaš kako je dobro. Veruj mi, znaš kako je dobro. Dobiš mu ukus. Ništa Malo ovo je nije dobro. onako... Evo ti probaj sa ovim. Ništa ovo Rekao nije je da je dobro. Ne. igram, ali je ispečen tako da... Probaj. Znaš koliko je dobro. Kao piletina, kao piletina. Ne bi, ne. Probaj, Stvarno ima, Uj, molim vas, ljudi, pogledajte ovo. Ocena? Ovo ja da jedem. probaj. 8 od 10. 8 od 10. Evo ja jedem još ja. Samo stavi, veruj mi, probaj. Evo ti ga. Ajde, probaj. Ajde, probaj, ajde, veruj mi da je dobro. Razmišljam se kao da će da se spavaš, ali... A da, zašto sam gadljiv sam na ove stvari. Izgleda mi ljigovo, je li ljigavo Nije kad bubaš, bačeš? kod da smo bubaš labu dali da je. Jeli? Nije, samo uzmi. Ako vi nećete, uzet ću ja još. Jel tako da je dobro? Meni se baš sviđa. Ne mi se baš. Ajde, probaj. Ne znam kako ti je bilo teško, i kako se lako izvlače. Ne znam šta se radi uopće. Što da nisam probao, ajde. Ajde. Pripremam se ljudi polako i ja. Nemoj. Ajde, na 3-4 sata, može? Ljigavo je. Nije. Dobro. Samo ne se... Samo izvodi i daj mi da probam. Gadno je ljudi, evo ti ga. Kako je neko došao na ideju da jede puževe, brate? Koliko snima već? 5 minuta. Znači, držim jednom rukom. Ajde, vreme je. Daj mi još 5. Ne, vreme je, bole me ruke. Probaj malo ovog sosa što je ostalo ovdje, da pokupiš s hlebom, znaš kako je dobro? Neka. Ide. Ajde. Čim je bolje onda realno raditi. Plačem se ja. Baš mi odvrata nekako je. Čega se glašiš, jebote, samo za grezi, nećeš umreti od jednog puža. Ja mama. Zatvori usta. Ovo je pravilno. Pa koliko?
Kuham pa kuham. Okej. A? Ajde samo žvači, jesi tjera Dagnjega? Progutao je. Tako da je dobro. Dobro je. Dobro je, gaci.